Mislim, pošto je sad ovdje ovaj... Pa ne, zato što ovi skroz boče, viš da ide na početku i ovaj viš da ide ovdje, to samo ukriše da se ne ovako ne mora staviti. On će biti, taj će biti skroz tamo kod restorana će biti opet ovaj boč. Aha, isti boč. Da, a ovi u sredini viš nema potrebe da imaju. Mnogo dobro, brate. Pa valjda će biti, ovdje uraći. Možda ti pošalje, brate, no slikaš sa telefona. Da, bre. Čekaj, moraš da odališ. Daj poslaći ti si normalno s mnom. Da, za snimak. Aha, snimak? To... Ekskluziva, brate, proj džagiju. Prodaj žagi. Samo da još malo uskonta. Ja gledam svaki učki ne vidim. Aha, pa ja volim više, dok se bio u BG-u, ali poslije sam došao ovdje, ono mi se smuči. Razumijem te, ja. To jest ta kuća malo, šta ćeš? A šta ćeš? Ne možeš sad da iselimo par i po više. A tamo tu treba napraviti objekat da budu stačionice, ono. I onda sam ja mislio i poslije u finalu neku varijanti da srušim ove dve zgrade na ćošku, ono tamo i ovo ovdje. Da se to napravi kao jedna celina. A dobro, da. To ima smisla. Ovdje bi trebalo kao poslije, a to sve, ako sve ne napravi. Da bude kao ovdje za omladice škola i za djecu i za klinice, to je stačionice. Samo vozi da gledaj kako treba, moram da pazim da ne sjebu. I to se dešava, ne? Pa brate, Ti nacrtaš, oni naprave kako oni misle. Snima kako će ovo da pošalje sve tamo gdje treba. Pa vidio sam prije kako sam napravio ovako da bude lučno ima ovaj ogra. Pa to na primjer će biti jebada, pogotovo staklena ogra kako će uraditi, tako. Stvarno liče neki mini, pa ne znam, nemački, ne. Da, mini Kaiserslautern. Da. Ne, a i pa to je odlično stane. Šta je ovdje ima stane bre skoro 2000 Na menadžeru je bilo 3,5 sve sedišta. Ne sad ja ne znam, to je dobra informacija. Ne, sad Rakić je brojao tačno ovdje koliko ima sedišta. Ja mislim da je oko 1600, 1800 na ovoj tribini sad. A ona je još veća. Pa da, onda tu još dve i to je to. Možda i više. A ako ipak nema sedišta. Samo to nikad nije popunjeno. I onda je Matić jednom kukao da, kao ako ne dođe bar 1000 ljudi, ja dižem ruke od svega, ali nije. Ja sam nisam nikada bilo ni pola. Kad su bili oni omladinci kad su prolazili u kvalitetnu ligu. Kad je dao onaj mali gol, nešto golman, da, to sam na TV-u gledao. Ja tad kad sam bio, tad je bilo možda najviše navijača, ne znam da li sam nikad vidio više uživo. Ali to je bilo pola možda. A tebi da, bilo blizu, a sad nisi ovdje. Sad sam ovdje još bliže gore kod babe. To nisam još bliže, tu sam. U istu dalje. Dakle, stavim u 3-4 na ovu ideju, na 6, u 6-7 nešto prvi put bedno, u 9 drugi put i onda noću samo krkam. Ko musliman, ti Ramazan pošti. Ovo je mali dan golčinu se snimio. Idemo iz Žabi Kjeda ti što. Ajde. Vidimo. Ajde, vidimo. Ćao. Ajde, hvala na ekskluzivi. Bit će još toga. Do jaja. Zapratit ćemo te na društvenim mrežama. Znamo plavo napravi neku stranicu za to. Evo, mene je prvi pratioc, brate. Dobro. To je super. Baš me podsjeća na Javorov stadion, mislim, zbog te kuće i zbog... Ja znam kakav je Javor, kad gledaš snimke prve lige.